Mnogi se pitaju šta se to desilo sa Filip Carem i Aleksandrom Nikolić i mnogi žele da znaju što je više moguće detalja. Međutim, Filip Car je i komentarisao o svemu na TikToku, imao je jako dug live pa je neke stvari pričao. Između ostalog pričao i ovo. Nikad u životu neću pljuvati Aleksandru ili govoriti bilo šta protiv nje. Ja i ona smo danas okončali našu vezu. Kako sam izašao iz zadruge, pazio sam na svaki svoj korak. Pokušavali su da mi smjeste prestupe, ali nisu uspjeli zato što sam itekako pazio i mario za svaki svoj postupak i korak. U svakom lajvu znate sami da nisam igrao mečeve sa ženama, rekao je Filip Car na TikToku pa nastavio. Borili smo se oboje, ušao sam u konflikte od juče onog bolesnika i njegovih bolesnika, do ne znam nije koga, nema sa kim nisam ulazio u najžešće ratove da bih odbranio sebe, nju i našu vezu. Ona jako dobro zna kakav sam, zna koje stvari meni smetaju. Ako sam te zavolio, izborio se da budemo zajedno, ako smo prešli preko svih prepreka, ako su se udružili da nas rastave, a pored toga plovimo i ne damo na naš odnos, nemoj da radiš neke stvari koje meni smetaju. Ako mi kažeš na telefon, ima neki giveaway, da ga odigram za reklamu, onda mi reci kako ide, rekao je Filip Car, a onda otkrio mu je smetalo što ona je željela da iznajmi stan u Beogradu, iako je njihov dogovor bio nešto totalno drugačije od toga. Zašto odjednom Ana Spasojević? Koja je potreba da družiš sa njom? Da Ana dolazi sa svojim dečkom nekim, da se vi nalazite, da idete negdje. Ana Spasojević koja je dobra sa Zvezdanom, ko nokat i prst i sa nekim ljudima koji meni ne odgovaraju. Čemu to druženje ako to druženje meni ne odgovara? Zašto iz Pariza kad ideš sa mnom ne dođeš u crkvenicu? Moraš kod zubara, imaš neke obaveze, pa su te obaveze 2 dana, pa su 3 dana, pa su 4 dana, pa se prolongira zubar za 7 dana. Pa šta sam ja, vezan za telefon, govorio je Filip Car. Onda odjednom ide instruktor autoškole, a čovjek čelav stavi se tetoviran onako kao vozi i svira narodna muzika, vi vozite auto. Ana Spasojević iza, čujete se na WhatsAppu, drugi dan ide vožnja, pa stanete da jedete, da nešto popijete, ja sam bolesno umoran, znam da ništa ne bi uradila, ali meni to smeta, govorio je Filip Car. Da li su ovo razlozi raskida, ko će ga znati, a javnost je ostala šokirana, a fanovi koji su voljeli i podržavali, još uvijek vole i podržavaju njih dvoje, su izuzetno tužni zbog toga.